Pa, mnogo znači, djeda idemo stano u Lapu selo ili u Gusricu. Ovde ti je novo naselje Lipljan. Ovde bolje da imamo stalno lekara nego da nemamo. Jer tako je situacija da ne možemo ni da idemo, nema ni prevoza u Gusricu da idemo. Mora se albanski kombi da ideš, pa onda kad se vrati,